Pomaže Bog, braćo i sestre. Evo, nalazim se ispred Kragujevačke opštine, gde je inače i vojni odsek Vojske Srbije. I došao sam da se prijavim, dakle, da se stavim na raspolaganje, ukoliko bude bilo potrebno, da se ide na Kosovo. Pozivam sve svoje prijatelje, veterane i sve one koji imaju ovo, da se jave vojnom odseku i da ovo napravimo i pretvorimo u jedan, da kažem, viralni poziv obraza. Jer prijaviti se da odbranimo Kosmet je naša sveta dužnost i nešto što svaki Srbin treba da uradi. Prema tome, pozivam sve, napravite snimak, delite svojim prijateljima, okupimo se, pokažimo da među Srbima još uvek žive Obilići.